Vi gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar vam dan, dobro nam došli u RTS Ordinaciju. Hristos Vaskrse. Želimo vam dobro zdravlje, dobru sreću i mir. Danas je veliki hrišćanski praznik kada se mnogi odlučuju za promene, za nove borbe i nove ciljeve. Zato ćemo se zajednički podsjetiti pobedničkih priča iz ove sezone. Priča koje su pokazale da se borba isplati. Ja sam Marija Popović i drago mi je što ćete ovo praznično nedeljno popodne provesti sa nama. Sledi nam priča za koju sam sigurna da mnogi neće poverovati da je tačna. Posle 7 infarkta, 13 stentova, 8 bajpasova, 4 operacije i 2 kliničke smrti, preležao je i koronu. Složit ćete se, filmska priča. Sa nama je pobednik svih zdravstvenih borbi. Petar Peca Popović, muzički kritičar i novinar. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Mnogo vam hvala što ćete danas sa nama podeliti priču, ali da li vam nekad ljudi ne veruju kad ovo kažete ili ovo što je kad čuju? Ali vam neko kaže da ste medicinsko čudo? Pa znate, ja se ne hvalim sa tim. Ne. Pa, znate, hvale se oni koji imaju to korist. Kad dođete u ove godine i kad znate da se najstariji iz porodice uopšte koja se preziva kako se preziva, a da su svi vaši i sa majčine i sa očeve strane umrli mnogo mlađi od vas, onda prosto morate budete primer onima mlađima u porodici. Da im kažete da ne postoji teškoća koja se ne može pobediti i da ne postoji slabost zdravstvena koju ne možete pobediti ukoliko ste okruženi ljubavlju i razumevanjem porodice. Mnogo vam hvala na ovim rečima. Zato što je zaista porodica najjača podrška koju neko može da ima. Mnogo veća i od prijatelja, i od kolega, i od svih drugih. Pa možete zamisliti kako to izgleda kad idete prvi put na operaciju srca, kad su vam rekli da morate se operišete u roku od 6 nedelja, a prošlo je 5 nedelja i 4 dana, a ostavljate dete od 3 godine i dete od 5 godina. Pa nije baš sve jedno. Ali... Uopšte nije sve jedno. Ali, kad znate da vam oni mašu i da im vi namigujete, onda je to dobro. Saglasna sam sa vama. Saglasna sam. Deca su najjači motiv za borbu. Svakog roditelja to roditelji naravno znaju. Ja imam pogotovo motiv više. Ja sam prvi u Popovića koji je dobio unuka. Je li tako? Da. Eko, čestitam. Da. Ja se nadam da ovo nije neumesno pitanje koje ću vam sada postaviti. Rekli ste da ste najstariji u porodici. Da. Koliko godina imate? 72. Bravo. Ali, ja sam prvi sudar sa mojim srcem imao pre 39 godina. Prvi infarkt sam imao kad sam imao 32,5 godina. Pa baš kao mlad čovek. A znate, infarkt više ne bira. Nekad je to bila privilegija starijih ljudi. Tako je. Vi sad imate, nažalost, i u našoj zemlji, da infarkt nije fenomen ni kod omladinaca. A da vas pitam, kako tako mlad dobijate infarkt? Jel ste tada shvatili zašto se to dogodilo? Jel ste živjeli onaj neuredni život, kako se živi? Ne, ja moram reći, ja u životu nisam zapalio klasičnu cigaru. Ja sam vegetarijanac 41 godinu. Ne postoji savet koji sam ja dobio od doktora kojima ja verujem da se ja njega nisam pridržavao. Ja sam nešto naučio. Dobro. Da su svi moji zdravstveni udesi bili kad sam izašao iz stresa. To kad si završio stres? Malo apsurdno zvuči. Naime, zvuči, ali post festum nekad donosi. Ja sam ceo život nešto radio. I uvek je taj posao bio skopčan sa stresom. Ja dolazim iz profesije koja podrazumeva stres. Najveću brojnost srčanih slučajeva.
meni je, znate, otec umre od prvog infarkta. Dva ujaka su mi umrla od prvog infarkta. Jedino mi je moja baka, ona se borila sa anginom pektoris i pričala 30 godina da ima anginu pektoris i kad je umrla, ja nisam verao da to baš tako izgleda. Znate, delovala je onako, ok, može se. Stabilno. Pila je puno lekova, puna fioka lekova, ali... Ali jasna je genetika u vašem slučaju, dakle, nasledili ste taj gen. Da. I počevo i po majčinoj liniji svi su umrli od prvog infarkta. Zamislite, svi od prvog infarkta. A meni je nekako to, ja umem da prepoznam infarkt. Umem da prepoznam, samo jedan put nisam prepoznao. Ali učite nas, kako on izgleda u vašem slučaju? Je li svaki isti? Ne. Ja sam imao taj predkliničku smrt, jedan vrlo neobičan infarkt. Znate, infarkt vas obično imate tegobu sa leve strane, ruka, osjećate jednu utrnulost u ruci, pojavi se neki eventualno bol u ome što se zove lopatica. Pojavi se nešto i vidite da nešto nije u redu. Da teže dišete. Malo peče tu možda. Da, ali i to je obično tako. Onda, kako posle prve operacije, mi se taj bol izmestio ka sredini grudi. To kad ste dobili bajpas, ili tako? Kad sam dobio tri prva bajpasa u Kamenici. Onda me tu bolelo. Onda, pred sedam stentova me bolelo ovde ispod, kod dijafragme. Ali najnetipičniji bol sam imao 2001. pred operaciju u Houstonu. A koji je to po redu bio infarkt? To je bio peti. Peti. Ceo dan, verovali ili ne, bolelo me rame, ključna kost ovde. Ali desno? Desno. Totalno me bolelo. I sada, to je bilo vrlo neobično, ali osjećao sam slabost. Ovde fizički bol sam osjećao. I to je bio ceo dan. Znate, iz jedne tačke kad vam krene ovako u kontrapravcu i kad vidite da to... Da napada srce, što bi se rekao. Ako smijem da vam objasnim malo grubo, kao da vas neka grabulja uvati ovako i prođe vam ka srcu. Od jedan put iz jedne tačke. Kao nešto počne da silazi i vi vidite jedna toplina, jedan bol i to je to. To je bio najatipičniji. Da. To je bio jedini, inače, imao sam jedan put u Kragujevcu na nogama i svima sam rekao, nemoj da prekidam obavezu koju imam, imam infarkt, ali će biti sve u redu. Pa izvinite, nasmela sam se, ali... Pa sačekajte. Dakle, ja sam došao kući. Spavao sam, jer sam ujutru imao... Ali svesni ste da imate infarkt? Pa da. Ali sam ga prepoznao kao nešto što je eventualno slabije nego uobičajeno. I onda sam znao da ujutru u 10, verovali vi ili ne, u rektoratu medicinskog fakulteta, profesor Seferović, moj kardiolog, moj doktor koji me pazi već 39 godina, imao promociju knjige. Ja sam došao na promociju knjige i doveo jednu gospođicu i jednog gospodina koji su na kraju promocije svirali. Ja sam rekao, sad kad se ovo završi, idemo u bolnicu. Ne, idemo u bolnicu i lego sam i onda su mi uradili koronografiju i videli su da je malo komplikovana situacija. To je bilo leto 2000. I profesor Seferović mi je rekao, moraš da izdržiš još malo, jer ovaj slučaj sad koji treba se operiše, jedino može da te operiše Dudley Johnson u Milwaukee-u. U Milwaukee-u. To je bilo u krajem juna 2000. godine. Ja sam, ovo što vam pričam, taj bol, to je bio u januaru 2001. Dva i po meseca sam ležao u urgentnom centru, nepokretan. Nisam mogao da idem. Da ne napravite nešto da isprovocira problem? Ne, nisam mogao. To su bile dve kliničke smrti u toku jedne noći. U bolnici? U bolnici. Pa imao sam sreće što sam umeo u bolnici. Da sam umeo na drugom mestu, ne bi mi izvukli. Da, oživite. Da, 11 minuta je prvi put bilo. I moram da vam kažem da nije loš osjećaj umeti. O Bože, oprosti, ali objasnite nam kako izgleda. Evo kako izgleda. Ležao sam, svi su jaukali, rekli ne pomeraj se. I odjedan put onaj beo plafon
je postao ljubičast. I sve... A znači nije ni belo, ni crno? Ne, postoje ljubičast. I odjedan put bol koji sam imao, nisam imao bol. I onda su na meni radili sled, kao za 25. maj. Njih 11 je skakalo po meni. Reanimacija. Iz trećeg elektrošoka su me povratili. Fibrilacijom, da, jel? Da, iz trećeg. Bilo je 300, pa 500, pa 1100 i tako su me povratili. Od tog sam dobio posle zapalenje pluća, ali nije važno. U svakom slučaju, iz tog jednog lepog osjećaja, ja sam se ponovo vratio u bol. Ja se sećam scene, neko je javio profesoru Seferoviću šta se sa mnom dešava. I on je, ne znam kako se stvorio u crnom modelu sa leptim mašnom. I gleda moj EKG i kaže, kako si? Ja kažem, odlično. A on kaže, sad ne smijem da kažem zbog prisutnih, šta je rekao? Ne, jeste, ovakav EKG nikad u životu nisam video. I sad, nije to najsmešnije u toj noći. Najsmešnije je nešto drugo. Ovako, ako sam se probudio, pogledam, a ovde leži čovek ovako naslonjen i gleda me. I kaže elektromehaničar, autoelektričar sa Čukarice. Ja kažem, dobro jutro. On kaže, kad sam video šta vam rade, ja sam potpisao, idem kući. I ja sam tako ležao 2,5 meseca tu. Nepomično, da, nema. Da, otišao, radili su mi 2 kateterizacije. Poslali su moju dokumentaciju, ko je mogao da me operiše, jedan čovek na svetu, George Rule u Houstonu. U Houstonu su kardiološke klinike. U Kulijovoj bolnici St. Luke's. On je rekao da će me primiti da me operiše. Ja sam sa sve krevetom otišao u Houston. To je bio koji pored u infarkt kad ste otišli u Houston? To je bio mart 2001. Dobro. Otišao sam sa krevetom. To je opet zanimljivo nešto za vas, za vaše gledalce. Izvinite, a koliko ste do tada infarkta imali? 5, je li tako? Je li dobro brojim? Da, da. Dobro. I šta se desilo? Običaj u Americi je da operator razgovara s vama, doktor koji će vas operisati da razgovara. I profesor Rul, koji ima dobru biografiju, operisao je Busha starijeg i Jeljcina. Da. Da, poprilično mu je dobro biografija. Da. Pogledao moju dokumentaciju i rekao, imate neko pitanje, to je običaj da razgovarate tako sa čovekom koji će vas operisati. Ja sam rekao, imam samo jedno. Koliko će operacija trajati? On je rekao, ja ovo, vaš slučaj, operišem za 3 sata i 45 minuta. Ja sam rekao, odlično. Ja mu pružam ruku i kažem, vidimo se. Da li znate šta mi čovek kaže? Ne. Ne vidimo se. Ja vas operišem, čekao sam vas i idem u Orlando na Floridu na kongres. I sad... Da, to ne vidimo se, odmah mračno zvuči. Da, da, da. Pre Houstona niko nije smeo da mi operiše karotidu, da me uvodi u anesteziju, zato što mi je srce bilo jako slabo. Srčani mišić mi je bio 17%, imao vrednosti. Ja sam imao sreću sa koronom da odem u bolnicu gde je direktorka gospođa Marija Zdravković. Takođe sjajan kardiolog. Koju znam iz Udruženja za srčanu slabost. I koja je znala odmah način na koji treba da mene da paze. A kad ste imali koronu? U kom mesecu? Prošle godine u decembru. U najgorem. Kad je ono bio, da. 8900 je tog dana bilo. Da, da, da. 2. decembra. Da, 12 dana sam ležao u bolnici. I moram da vam kažem... Na Bežanijskoj kosi. Bežanijskoj kosi. I moram da vam kažem, ležao sam u sobi sa 11 pacijenata. Soba je bila 8 sa 8. Ili intenzivna nega bila ili? Poluintenzivna. Poluintenzivna. Ali znate šta? Ljudi koji misle da ne postoji korona, koji veruju da mogu nevakcinisani proći kroz sve ovo, treba da odu jednu noć da se ušunjaju i da slušaju zvuk te sobe. Da slušaju kako se mi mučimo unutra. Šta se čuje unutra? Šta se čuje? Otimanje u vazduh, kašljanje,
jaukanje. To je nešto što čovek mora nekad da čuje, da se opameti. Da se opameti za svaku bolest. Da, da. Za svaku bolest. Pa ja se nadam da je mali broj ljudi koji i dalje priča kako korona ne postoji. Iskreno da vam kažem, sada svako poznaje nekoga koji ima neku komplikovaniju formu. Ranije, to kad je bio početak, što vi kažete, mi kao nismo znali koje lične priče. Sada na svakom koraku imate lične priče. Pa evo, šta hoćete da vam kažem? Meni je, od ljudi iz profesije koje sam se ja bavio celog života, iz muzike, da? Umelo 23 osobe koje sam lično poznavao, koji su dolazili u moju kuću iz cele Jugoslavije. 23. I sad još 3, znači imamo sad 26. Mojih ličnih prijatelja koji su umeli. Ali je žalosno što najviše stradaju, nažalost, bolesnici sa srčanim tegobama. Ako neko gleda ovu emisiju, neka misli o tome. Bez obzira u kakvom je stanje srce, njegovo srce je zaslužilo da živi normalan život, uprko svih iskušenja najduže, i uprko svih teškoća. Najduže moguće, što zdravije. Sad ste pomenuli neke stvari koje zaista mogu da uplaše čoveka kada tako kažete. Srčani bolesnici zaista stradaju od ove bolesti. Pa da li znate, pre korone, u ovoj zemlji, u kojoj ja i vi sad sedimo na Košutnjaku, je 6 ljudi na sat umiralo od srca. 6 ljudi na sat od srca. Da, uvijek su... 50, između 52 i 54 hiljade stanovnika Republike Srbije godišnje umire od problema, od srčanih problema. Zato što srčana slabost je ta vrsta slabosti koju ljudi, pogotovo u mojim godinama i mlađi od 65. i ne prepoznaju. Misle da je to normalno, znate, da to ide starenje s godinama. Da ide s godinama. Ali postoji način da se živi. Srčana slabost je pobediva. Nekad je bio rok. 5 godina. Vidite, neko živi duže od 5 godina sa tim problemom. Kada pričamo o koroni, sad, logično da vas pitam, jeste li se uplašili kad ste dobili pozitivan test? Vi znate kakvu problematiku srčanu imate godinama. I sad, kako se ponašate? Jel vas hvata panika? Mislim, kako se smirite uopšte? To mi je sad savjet koji bih volila da podelite sa ljudima. Znate, imao sam ja i gore dijagnoze. U svakoj bolesti morate biti pozitivni. Znate, morate biti pozitivni. Pa kažete, pa i to je za ljude. Znate, pa bilo bi, mene bi danas bilo sramota da nisam imao koronu. Zašto? Pa nije loše za biografiju da imate sve. Pa sačekajte, pa zamislite, imate sve što ste imali u životu, a sad nemate i koronu. Pa kako pred... Pa ne bi bilo loše da ste se začuvali. Pa kako pred vas da izađe? Zamislite to. Znate, sad ću da idem da metnem skafander pa da mene uvati. Ali meni je zanimljivo, ja nisam... A čekajte, kako je prošla korona? Nikako, sve se cupkava. Ne, imao sam, znate šta, ja nisam imao te klasične senzacije. Bušenje i slično, jel? Ne, ja nisam kašljao, malo sam kašljao. Nisam imao temperature uopšte. Dobro. Samo u bolnici me jednu noć, od 9 uveče do 4 ujutru, užasno bolelo. Leđa su me bolela, kao da sam legao na plotnu. I to me bolelo i pravio sam, da izvinete, figure Veneris. Ovako i ovako, da pobegnem. Da pobegnem od tog bola. I kako me zabolelo, tako i prestalo me boli. Ali, znate koji sam imao... Ali bili ste pod terapijom. Da, znate koji sam problem imao? Ne. D-dimer, zagrešavanje krvi. To je klasičan problem nas hercaša. I oni koji nisu bili, da vam kažem. Ipak je korona kardiovaskularni najviše problem. I pretpostavljam ste dobijali dugo... 81 dan sam dobio fraksiparin injekcije. 81 dan? 81 dan. A zašto tako dugo? Jel nije hteo D-dimer da padne? Ili... Nije. Znate, D-dimer, on je muškog roda, on je baksuz. Vidim. I znate, on, normalno je da bude 0,55, ali 550. Ili, jeste, ili ovaj, a meni je bio 2100, pa kad je došao ispod 1000, nikako od 1000 da dođe... Do 500. Na
prihvatljivo, recimo na 6. Ja nikada nisam srela čoveka koji tako pun života priča o svojim problemima, ali ne tako da se samo sažaljeva, ljudi su tome skloni. Vi pričate tako vedro i tako ulivate hrabrost. Ja nisam bolesna, ali znam da jesam, kako bih prihvatila vašu priču. Ali ja vam moram reći, pa ja nemam pravo da budem negativan. Nemam pravo da se žalim. Ja moram da svojim primjerom ohrabrim one koji su u dilemi šta da rade. Da im kažem da ne treba se boje svoje bolesti. Pa ja sam ponosan na svoju bolest. Moja bolest je moj najveći prijatelj. Kad ja ostanem bez moje bolesti, ja više nemam nikoga. Ja sam umran. Znate, bolest pazi mene, ja pazim bolest. Mi se čuvamo. Izvinite, ja bih dodala još samo jedno. Imate za koga da živite? Imam. Imate za koga da živite? Ja sam srećan čovek. Tako je. To se vidi. To se apsolutno vidi. Mnogo vam hvala. Ne znam kako da vam zahvalim bolje, osim da kažem da mnogo cenim ovo što ste uradili, što ste ispričali ovako iskreno ono što ste prošli u životu. A molim vas da nam ponovo dođete, jer mislim da ovaj intervju nije završen. Znate, ja sam već, kad se utakmica završi, onda se igra doigravanje. Ja sam u doigravanju. I svaki moj dan je određena vrsta pobjede. Tako. Ali to ne znači da ja ne očekujem da će utakmica još potrajati. Nego šta će? Nego šta će. Utakmica će potrajati. Ova neverovatna priča ima svoj nastavak. U međuvremenu je Petar Peca Popović doživeo 8. infarkt i uprkos svemu osjeća se dobro. Neka tako i ostane. Sledi nam još jedna ohrabrujuća priča. Njena će priča ohrabriti mnoge, jer je promena koju je postigla neverovatna. Ali ne samo vizuelna, već se velikim gubitkom kilograma poboljšalo i njeno zdravstveno stanje. Danas pričamo o toj borbi sa gojaznošću, ali ne kako bismo nametali ideale lepote, već kako bismo upozorili da je višak kilograma pitanje zdravlja. Svoje iskustvo sa nama deli pevačica Bojana Stamenov. Dobro nam došla! Draga, da li je potrebno ponovo da se upoznamo, da kažem, ja sam Marija. Ja sam Bojana, drago mi. To je neka druga osoba. Ti više nisi ona Bojana koju ja znam od ranije. Pa, u suštini, ono, iznutra jesam, ali od spolja sam se malo promenila. Pa kako se osjećaš tako neverovatno promenjena? Pa, šta da vam kažem, osjećam se daleko lakše, bolje, psihički bolje, fizički, o tome da ne pričam. Osjećam se kao milion dolara. Kao leptir. E, tako i izgledaš, kao milion dolara. Hvala, hvala. E sad, čitav taj proces gubitka kilograma traje nešto oko godinu dana, je li tako? Pa, kod mene još uvek traje i moram da naglasim, ja sam imala zdravstvenih problema i krenulo je sve nekako nizbrdo. Imam 35 godina. I ranije, ako sada vratim film unazad, nisam redovno, na primjer, jela, jer bilo je nastupa, koncerata i onda često si veći deo dana u kolima, na nogama, na probi i onda kad zasedneš, onda zasedneš. Onda to nije obrok, nego obrokčin. To je onako, da, tako je. I onda je tu generalno bio jedan od problema, količinski naravno, isto nisam sigurno od vazduha bilo onolika, ali pre svega to neredovni obroci i naravno, hajde da kažem, vrsta hrane. Kako ja sad treba se baviti nekim režimom, treba to nešto, ko će da nosi činice, hranu, ovo, ono, nešto. Međutim, ispostavilo se da kad se hoće, sve se može. A samo je motivacija, je li tako potrebno? Pa, motivacija i kod mene, opet kažem, zdravstveno stanje je baš bilo katastrofa. Avgusta meseca 2020. moj šećer, zapravo juna meseca 2020. moj šećer je bio 27. Dakle, pandemija je u toku? 7,7. 27,7? I onda sam ja primetila da ja ne vidim dobro.
A čekaj, izvini, molim što te prekidam, a terapija postoji? Ja do tada nikad nisam imala problema. Ja sam bila jedna zdrava debelica i uvek je bilo na granici insulinske rezistencije, jer naravno tolika gojaznost mora da... 2007. ja sam ostranila na žučnu kesu, sam imala nekih problema i tada su mi ukazali na to da postoji mogućnost, jer sam sa upalom pankreasa došla u bolnicu i sada da ne dužim tu priču, ali su mi tada ukazali da moram da vodim računa šta jedem, jer sam potencijalni dijabetičar ako ne budem vodila računa. Najviše što sam izdržala u nekom uslovno rečeno režima bilo je nepunih 6 meseci. I onda jednostavno... Umoriš se? Pa, ne da se umoriš, nego se smoriš. Bude ti dosadno. Kao šta sad? To bih rekla, naški rečeno. Naški rečeno. Jednostavno se smoriš kao šta sad, ja sad eto vodim računa i kao nešto mršavim, onda to krene sporije da ide. Vi odete kod nutricionista i onda vam kaže, dobro, daju vam tu neku listu, obeleže vam namirnici ili ako je privatan nutricionista, napravi vam vaš obrok samo za vas, po vašoj meri, vašem kroju, na osnovu nekih mera ili čega god. I onda kao vidimo se za 2 nedelje ili za nedelju dana ili tako nešto. E, ovo sada što sam ja uradila je nešto gde sam ja svakog dana bila dužna da ispostavljam izveštaj. Da raportiraš. Tako je. Kad sam zaspala, kad sam se probudila, šta je bilo za doručak, ručak, večeru. Da li sam imala neki stres ili nešto, da li je PMS, kad je i sve to. Znači, sve te neke informacije su bile... Za mene u početku je bilo kao da li je realno da ja se treba da pišem nekome kad sam spavala, šta sam jela. Sad, da li da zapišem da sam danas pojela štanglu čokolade? Uf. Da li da slažem? Ali sam pisala. Pisala sam. Ali u stvari samo sebe slažeš. Upravo je to ono što ne lažete vi ni nutricionistu, ni bilo tog nekog ko vas kontroliše, lažete sebe. E sad, primetila sam da mi je zdravstveno stanje ugroženo svojim ponašanjem. Postala sam agresivna, osiona. Na sve reagujem, što bi rekla moja baka, šta prašćeš na sve nas, dijete, šta ti? Ali... najgora manifestacija je bio taj vid. I otišla sam na endokrinu avgusta meseca i rekla doktorki, ja vam se izvinjam što vas ne gledam, bukvalno gledam negde u neku praznu tačku, jako sam nervozna jer ne vidim dobro. I ne mogu kad gledam u ljude, a mutni su mi, meni to čini me još nervoznijom. Pa dobro, Bojana, tako i tako. I ona je mene pustila da ja njoj ispričam sve svoje nervoze. Više mi se smučilo, doktorka, da ja moram kad uđem u prostor da se našalim u sopstveni račun da bi taj neki mehurić neke možda tenzije ili nečega razbila, pa kao aj, dobro, možemo, ili da tražim stolicu posebno. Nisam prošetala gradom, ne pamtim, ne znam više kako Beograd izgleda ako ne parkiram ispred lokala. Znači, baš sam onako se otvorila i doktorka, ja bih na kraju krajeva, ne znam da li to iko kod nas radi i da li se to radi. Ja hoću i na operaciju da idem želuca, ali prosto ne znam ko, da li se, nisam znala da se to kod nas radi. To baš na kliničkom centru, naravno za pacijente koji su kandidati za to, koji ispunjavaju na neki način uslove. I doktorka kaže, evo Bojana, ja sam vas sve saslušala i da ste vi pričali, ja sam vas ubacila u program. Za operaciju. Za gastric sleeve, tako je, za smanjenje želuca, pošto ih ima više vrsta, hajde da kažemo. Ja sam konkretno htela tu operaciju. Oktobra meseca prošla sam konzilijum, ali gledam nekako da skratim priču. Uspela sam ja šećer da spustim. Treba da se skine još, ne znam, 10% od te kilaže koju ja imam u tom trenutku na konzilijumu do operacije. Bilo bi dobro da se, ako ništa drugo, ne ugojite, jer će vas odbiti, iako važi, sve sam to shvatila ozbiljno. Međutim, došla sam na jednu kontrolu, možda drugu, onda se desila korona doktorki. Naravno, za tu operaciju, ono što je bitnije i od nutricioniste, i od endokrinologa, i od svih njih koji odlučuju o toj operaciji, jeste psihološka priprema i psihoterapeut s kojim se radi. To je ono što pre svega vi kao pacijent, odnosno kao osoba koja donosi tu odluku, morate da se pripremite psihički na to nešto što će se desiti nakon te operacije. Ne kažem da operacija nije rešenje i da ne treba da se radi. Da. Za neke je sigurno rešenje. Za neke je sigurno rešenje, definitivno. Ja sam bila jedna od tih koja je vrlo ubeđena bila u to. Šta više, potpuno nabeđena da ja to sad kad odradim, moj život se menja i ja sam baš bila spremna.
I išla sam i kod psihoterapeuta i kod nutricioniste. Sticajem okolnosti korona, prolazi novembar, decembar, januar. Sa neke hirurgije koje god niko se ne javlja, ja već mislim da oni su vjerojatno digli ruke od nas. Prosto ne znam šta da mislim. Ja i dalje vodim računa, međutim, kilogrami su u jednom trenutku počeli da stagniraju, pa i da idu gore. Jesi očajna ti u nekom trenutku? Ne u nekom trenutku, nego to je period očaja bio, jer ja više ne pripadam svom telu. I meni je, ja mnogo toga hoću, ali jednostavno ne mogu ni da hodam koliko bih htela. Ne mogu sve nešto što bih htela. I na nagovor jedne drugarice koja mi je poslala broj telefona, evo, javi se čoveku, oni su stvarno super i super rade i znaju. Ja sam skeptična, bila jako, jer sam ja baš bila, baš gojazna. Da li će neko umeti da radi sa tolikom personom? Jer gledajući sve neke strane emisije, one zapadne, gde gube kilogram i sve to, rekao, ako će neko mene tako da maltretira, ja neću. ali nekako, kad dođeš u situaciju da treba da si u nekoj trenerci bez šminke, raščupan ovako i onako, i sad ti treba da radiš neke vežbe, meni je bilo jako neprijatno. I taj početak mi je bio traumatičan, bukvalno. I to je nešto što sad iz ovog ugla apsolutno ne treba da bude tako. Meni je bilo, jer nisam znala. Mi smo krenuli. Rekla sam da neću da pričam o ciframa, ali sa 185 kila smo krenuli. A možete misliti, ja sam skinula pre toga još IHH. Mislim, ne baš IHH, ali sam skinula dosta zbog operacije. Kao priprema za operaciju. Jeste. Ja sam došla i rekla ovako. Ja se spremam za operaciju, vidim da ishrana ne ide. Ja hoću da se operišem i meni treba pomoć da ja skinem kilogram, jer ja ne znam da li će oni mene da zovnu i kad ću me zovnu. Ako vide da sam se ugojila, odbiće me, a meni je operacija i fiksacija na operaciju. Dobro, pa možda se predomislite nešto, neću ništa da utičem, okej, važi, ajmo mi da krenemo da radimo. Šta, kako se hranim, ovo ono, ja ispričam kako se hranim. Nutricionistički taj sistem, doručak, da li je to parče izvesnog hleba sa mladim sirom, salatom ili kuvano jaje, ili ko je bio kod nutricioniste. Zna o čemu pričaš. Apsolutno neću da vas gnjavim. Kao, okej, važi to, tras, izvoli. Idemo ovo. Ja kao, pa jeste... A šta je to ovo? Šta tu piše? He, tu piše, otprilike je vrlo sve slično, ali odjednom, na primer, ja mogu da pojedem, ne znam, ajde da kažemo, grčki jogurt, mogu da jedem voće, što mi je bilo vrlo, vrlo isključeno u nutricionističkom režimu zbog šećera. Pa mi je dozvoljeno da jedem, na primjer, i sočivo, i pasulj, i grašak, koji, na primjer, ne bih isto smela, ne znam, visokog tog glihemijskog indeksa. E, okej, šargarepa može, celer može, ali ako je sirov rendan u salati, nikako kuvano, jeste. I tako, te neke stvari, zapravo ne puno različito od samog nutricionističkog režima, ali je različito u tome što sam imala tri obroka dnevno, smela sam voće, i svaki moj obrok je bio poprilično zasitan. Znači, nikad nisam bila gladna. Posle njega? A šta je to bilo? Kuvano jelo? Za doručak, na primjer, pojedem, ajmo ovako, za doručak pojedem tri pržena jaja, paradajz, krastavac, salatu u početku, dok sam bila na toj nekoj svedenijoj ishrani, i voćku. Za ručak pojedem 250 grama pečenog pilećeg mesa, grilovanog, prženog na tefalu, kako god ko voli da ga sprema. U zavisnosti od veličine glavice, da li je iceberg, da li je kupus, da li je neka količina salate. I isto voćka. Salata je blago, ali tako? Tako je, salata je stvarno blago. Ja sam se toliko odvikla od hleba da sada kad vidim koliko moji ukućeni, volim vas, jedu hleb, ja sam u fazonu, vi niste normalni. Ali dobro, poštujem, volim i ja. Šta da radim, ali nemam više želju toliko. Znači, ne jediš hleb uz glavni obrok? Sva tri su glavna. Ja onda za večeru mogu da pojedem sad. Da li ću pojesti za doručak ili večeru, na primjer, ovsene pahuljice sa kiselim mlekom i nekim bobičastim voćem, cimetom, ili ću to pojesti za večeru, ili ću za večeru imati integralni rižoto s pečurkama, salata je uvijek. Ili ribu, jel? Ili riba, ili... Možete za doručak da pojedete sataraš, na primjer. I što je važno, ti si stalno sita. Sita. Ali ja ne mogu, ti si nam rekla da si počela ceo ovaj režim sa 185 kilograma. I ja od početka ovog intervjua čekam da te pitam koliko imaš sada kilograma. Koliko vi imate kilograma? Ja
imam 55. Ovako sam vas otresla. Pa plus 15. 70 kilograma za godinu dana. Svaka čast. I shvatili smo, nije kraj. Toliko, jer sam ja zaista bila, hvala. Kako se ne vidi, vidi se mnogo. Pa, vidi se, e sad, da, vidi se, vidim i ja, i kada tako krenem da kukam mom dragom treneru, on mi pošalje sliku, pogledaj kakva si bila prvog dana, zato me i fotografisao, pogledaj sada, i jeste razlika, maltene, malo više od trećine. A te motiviše to kad vidiš pre i posle? Pa, kako ne motiviše? Motiviše, jer u jednom trenutku procesa celog ovog dešava se da ljudi počnu da primećuju. Drugačije se krećem, drugačije sam po ponašanju, raspoloženju, po energiji i svemu. Moj prvi cilj je bio, kad sam došla, rekla, ajde vidimo, ajde da dam ovom svemu godinu dana. Evo, godinu dana je prošlo. I sada imam negde da kažem, ajde vidim dvocifreni broj na vagi. Što to znači? To znači 99 za sve one kojima to nije jasno. Pa kad to budem videla, onda ćemo da vidimo kako ću ja tad izgledati. Jer ja nisam znala ni kako ću izgledati sa 70 kg manje i dalje sam krupna. Ali nekako taj dvocifreni broj kad budem ugledala, ja mislim, vatrom je tako budete tog nekog dana videli iz pravca Zvezdare. To sam mislila. Influencer je prema savremenom rečniku osoba koja širi uticaj preko društvenih mreža u određenoj oblasti. Navikli smo da influencerke promovišu hranu, šminku, garderobu. Međutim, biti kancer influencer je retkost. Baš ovako sebe naziva mlada, hrabra žena, majka dvoje dece, nekadašnja vaterpolo reprezentativka Srbije i dama koja se izborila sa rakom. Danas je sa nama kako bi svojom pričom ohrabrila i bolesne i zdrave Nastasija Nedimović. Dobro nam došla. Hvala, hvala, bolje vas našla. Nastasija, ti imaš Instagram profil koji se zove Cancer Influencer i on zaista ima dosta pratilaca. Tu pričaš o svojoj borbi. Prvo da nam kažeš kako si uopšte došla na ideju da otvoriš takav Instagram profil. Obično se na Instagramu nešto drugo promoviše. Tako, pa baš iz tog razloga želela sam da napravim pravi influencerski profil. Sećam se momenta kada sam se prvi put uslikala bez kose, kada sam eto, poslala moje porodici i familiji sliku gde su onako oni baš nekako, da kažem, lepo odreagovali. Bilo im je drago, iako sam bez kose, baš sam dobila od njih nekako veliku podršku i komplimente i da se vidi kako mi sijaju oči i da se vidi moja... I da si hrabra. Da, i da je moja, u stvari, duša, ona suština moja se vidi preko mojih očiju. I valjda od svega toga sam se i ohrabrila nekako da nastupim na Instagramu, da se pojavim, da sa ljudima podelim ceo tok svoje borbe, da ja budem ta osoba koja će... Podrška bolesna. Podrška, da, da, da. Pa svaka čast. A o kakvom se karcinomu radilo i kako ti uopšte saznaješ da imaš karcinom? To je bila jedna specifična situacija. Ti si već bila mama jedne devojčice, bila si trudna, ali šta se sa drugim detetom, ali šta se zapravo dešava? Pa, ajde sad ukratko, pošto je jako dugačka priča. Ja sam ostala u jednom momentu nepokretna. Trup ne mogu da pomerim. A trudna u kom mesecu? Trudna u četvrtom mesecu, čini mi se, jeste, tako je. Znači nije ni veliki stomak, pa da kažeš da to... Nije, da, nije bio, nego jednostavno se pojavio bol u jednoj nozi kao išijas, poput išijasa, pa u drugoj, i onda se jedne noći onako baš nastupio ogroman bol, ogroman spazam u leđima, gde ja više nisam mogla da se pomeram. Jednostavno na bilo kako kijanje ili smenje ili tako nešto, hvatio me ti ogromni grčevi u leđima. I bolovi? I velike bolovi. I mic po mic mi odemo na kraju po mišljenje drugog lekara koji je rekao da ja pod hitno moram da dođem u bolnicu. Ja tada, onako vezana sam za to svoje dete prvo i ne bih da odem u bolnicu, onako baš sam bila, nisam bila raspoložena za bolnicu. A koliko je ćerke imala u tom trenutku? Pa godinu i po dana. Godinu i po. Mala, da, mala je razlika, stvarno, bila u trudnoći. I u tom momentu ja idem u bolnicu, apsolutno ne znam
Znam da nešto nije u redu, ali ne znam o čemu se radi. I ništa onda kada su saznali, uradili su mi punkciju koštane srži i tada je rečeno mojoj familiji o čemu se radi, meni nisu rekli, ali su rekli čim uđem u osmi mesec, prvi dan, žele da me vode na carski rez. Tada se desio porođaj. Ja sam uspavana, ne sećam se ničeg. Sećam se samo da sam se probudila u šok sobi. I tu sam bila pod jakim lekovima, jakim sedativima i sutradan su mi suprug Nemanja i brat Viktor rekli u stvari o čemu se radi. A šta ti misliš sve to vreme? Pa ja sve vreme mislim da imam neku jaku, tešku anemiju, da tako kažem. Jer je to bilo neki stvarno... Neki problem, jel, sa lumbalnim delom? Da je stvarno nekako... se desilo, da li mi je beba nasela nekako na živac, to su stvarno mislili i doktori. I nisam znala uopšte šta da očekujem i to je bio jedan veliki šok. Rak koštane srži, to jest multipli mijelom, veoma retka dijagnoza generalno u celom svetu, a i u Srbiji. Mada, nažalost, sad u poslednjih par godina čujem da sve više i više pacijenata postoje s tom dijagnozom. Prvo, sa čim sam se ja, kada su počele hemoterapije, sa čim sam se suočila je to da ja treba da prohodam, da naučim ponovo da sedim i da šetam. Znači ti si sve te mesece praktično ležala, nepomično? Ležala i naravno za to vreme ti mišići apsolutno svi atrofiraju. Da. I sećam se momenta kada su me prvi put podigli fizioterapeuti da sednem. To je neverovatno. Kao da u životu nikad nisam sedela. I taj neki osjećaj u glavi da si ti uspravno da sediš, to je bilo onako fantastično. Isto da, žela bih da kažem da mi je, da sam onako sa oduševljenjem pozvala sve moje prijatelje i porodicu kada sam uspela da dignem vrat, to je glavu sa jastuka. Da, to je onako, pamtim to kao neke velike trenutke radosti. Jeste to možda mala stvar za ljude, to je mnogo velika ali stvar. Meni je to tad bilo nešto fantastično, eto, sa čim sam uspela da se izborim. I to su tako neki momenti koje pamtim da, kao baš onako neke vredne i volela bih ljudima da pokažem i dokažem da stvarno u životu nije vredno nervirati se zbog sitnica i da treba da cenimo male stvari, kao što je dizanje glave sa jastuka, na primjer. Kao što je čaša vode, kao što je neki lep obrok u kojem uživamo. Jeste, jeste. Kao što je zagrljaj naše dece. Da, to, evo sad, upravo sam se nježila na to. Da, to je posebna priča koja meni onako i sada zna da bude bolna. Stalno patim za nekim tim momentima koje sam propustila u njihovom odrastanju, jer ja Vuka, bebu iz te druge trudnoće, sam upoznala nakon nekoliko meseci. Svoju bebu upoznaš. Videla sam ja njega preko kamera, ali preko mobilnog. Potpuno su vas odvojili. Da, pa njega su odveli u dečju bolnicu, mada sva sreća da kucnemo ovo drvo. On je bio samo tamo nekih 20-ak dana. Ne znam kojim čudom je on izašao iz svega potpuno zdrav, iako je rastao u sredini u kojoj je rak, ali valjda je iz mene izvukao sve što je potrebno da on bude zdrav, što je meni naravno bilo. Pravi mali Vuk. Pravi mali Vuk, tako je, da. A bravo za njega. On je sad naravno dobro, ali tako? On je odlično. I koliko ima sad? 4-5 godina? Sad će 5 godina, napolju decembru. Da, verovatno je opasan šmeker. Jeste, opasan. Ima i baš je onako, da kažem, živo dete, što je iznenađujuće, kažem, zbog okolnosti u kojima se snašao. Da. Gde si se lečila? Na kojoj klinici? Na kliničkom centru Vojvodine. Jeste, da, pošto živim u Novom Sadu, na odeljenju hematologije. Koliko je sve to trajalo, ta borba sa hemoterapijama, sa problemom? Da, eto, od decembra, znači kada mi je postavljena dijagnoza 2016. godine, ja sam odradila 5 ciklusa hemoterapije do jula 2017. godine, kada su me pozvali da uradimo transplantaciju koštane srži. Ali to je samo, da kažem, infuzija pročišćenih tvojih ćelija koje ti primaš u venu. E sad, i to je onako, kažem, kao najlakši deo bio, a kasnije je krenula borba, jer tada tebi u stvari imunitet je ravan nuli, pa čuješ loš rezultat, pa tu padneš, pa ne možeš da ideš kući kod dece. To je nešto što je mene onako morilo. Ja sam sebi zacrtala da ću ja izaći zdrava i da ću ja da ozdravim na kraju, ali je ceo taj proces mučan, tu prolaze meseci i meseci, kao da sam ostavila 10 godina u toj bolnici. I na kraju svega
ne znam ni kako da se izrazim, jeste sada lako pričati o tome, ali želim da ljudi znaju da sam i ja imala loše neke situacije, da sam i ja znala da zaplačem, ali smatram da ne treba dugo plakati i dugo nekako da se sažaljevaš i da sad samo pričaš o bolesti, nego mislim da je potrebno i da se fokusiramo na neke druge stvari, da sebe zamišljamo kako smo zdravi, kako smo negde, igramo neki sportić sa decom, eto ja sa decom, neko nema decu, ili da putuješ, da obilaziš svet. Mislim da je jako lepo i dobro maštati o svemu tome. I ako ti sebe zamišljaš, ti ćeš na kraju stvarno, ako to projektuješ, da dođeš do tog cilja. Eto, to želim da kažem svima, da je u redu da zaplaču i treba da se isprazne, ali ne treba da to toliko dugo traje, jer onda nas to sve vuče na dno i upadamo u neku vrstu depresije. Nastasija, ko ti je najviše davao snagu iz tvoje okoline? Dakle, ko je bio ta tvoja baterija, što bi se reklo, na koju se ti zakačiš i napuniš energiju koja ti je verovatno u nekom trenutku nedostajala? Pa definitivno deca, koliko god da deca znaju da iscrpe iz nas sada neku vrstu energije, ali samo da ti njih posmatraš kako oni rastu i kako se smeju, kako imaju neke njihove u glavi problemčiće i tako dalje. To je nešto što nas motiviše nevjerovatno. Da, i što ta ljubav, mislim, ljubav mog supruga je stvarno, evo, tu sedi u studiju, ali i uvek mi krenu suze malo kada pričam o njemu. Ta podrška njegova, što zaista nema svaka žena, nažalost, u Srbiji i širom sveta, je jako bitna, da nas podržavaju, da nas vole i sa sivim tenom i bez kose i premršave, predebele, krive, kakve god da smo. On pre svega voli dušu. Jeste, on pre svega voli dušu i on isto zna da ću ja, jer veruje u mene, zna da ću se vratiti i da ću biti još lepša kakva god nego pre. Pa da. Znači, opet je porodica osnova svega, je li tako? Kod mene, ja kažem uvek, nažalost, nemaju svi tu privilegiju da imaju porodicu ili roditelje, supruga. Kako god, negde moramo izvući energiju. Da li su to naši prijatelji? Da li je to naš komšija koji na kraju se, pored svih, da kažem, po znacima navoda, velikih prijatelja, našao tebi da te podrži u svemu tome? Jer stvarno je neverovatno to kako nekada se isfiltriraju prijatelji. Kod mene isto to bio slučaj, da za nekog ko sam smatrala da mi je veliki prijatelj, kuma, na primjer, ili tako dalje, su nestali iz mog života, a neki ljudi za koje nikad ne bih rekla ili su u Australiji, u Americi i tako dalje, su se pojavili u mom životu kao velika podrška. Kažem, stvarno, treba samo pronaći tu gde vidiš svetlost, za to se uhvatiš i ne puštaš. I gde je dobra energija. Gde je dobra energija. Gde je dobra energija. Da, svaka rečenica je puna života, ali oni koji, kako da kažem, vraćaju volju za životom su deca. I volela bih da nam kažeš kako su oni prošli celu tu fazu lečenja, tvoje odsustvo. Da li su oni, kako da kažem, patili što te nema? Da si ti to videla? Ja se često pitam to. Moja majka je čuvala Vuka 9 meseci, znači on nije živeo sa nama, jer je nekako moralo to da se podeli, jer je Nemanja morao da brine o poslu, o meni, pošto mi je svakodnevno dolazio u bolnicu. Znači, to mi je majka pokrivala tu stranu, svekrva je brinula isto o ćerci Niji. Kako su oni to prošli? Pa ja mislim da su oni imali toliko ljubavi od svih nas da zaista nisu osetili to, ali ipak smatram da ta vedrina je jako bitna, da ja nisam, na primjer, želela da plačem pred njima nikada. Aha, nisu te videli da plačem? Nisu me nikad videli da plačem. Smatram da je to nešto što treba da se skloni u stranu. Naravno da mi njih ne treba da lažemo. Ja sam kroz godine, kako su oni rasli... A videli su te bez kose? Videli su me bez kose. I ćerka mi je čak rekla jednom prilikom kad sam došla kući, to mi je ostalo onako
urezana u sećanje da mi je rekla mama, jako ti je lepa bezura, to jest frizura. I pomilovala me po glavi. Ja sam se stvarno bojala. Mislim, svaka majka sad dete te pamti sa dugom kosom, da li će da se uplaši. Ali kada sam ja osjetila taj njen dodir po glavi, stvarno onako mi je prijalo. Jeste da su svi oko mene plakali i skrivali su se, cijela ta familija koja je bila tu, da znači kada su mi predavali i Vuka i Niju. Ali ne znam, kada osjetiš da te dete prihvati tako, naravno, mislim i da me nije i da se uplašila, naravno, mi bi to... To je bezuslovna ljubav. To je bezuslovna ljubav i to je nešto što ja... Izvini. Ja sam prava žena i prava sam mama i evo plačem. Pa da. Ali... Mi smo to otplakali, što bi se reklo. Ali od sreće. Jeste, od sreće, razumem, da. I ja sam stvarno, nisam nikada želela da krijem to od njih. I evo sad, ona ima 7 godina, sad će i on ima 5. I ja sam se, prošle godine sam pričala sa njima, pošto će, mislim, čuće od nekog šta je sa mamom, saznaće i želela sam da to saznaju od mene i da prime prave informacije. Znači, način na koji sam ja njima objašnjavala. Kada oni mene pitaju, a što si ovde, pošto mi imamo slike iz njihovog detinjstva, mene sa bez kose. Sad normalno je, mislim, žao mi baš što Vuk ima samo te slike kad je bio beba, oboje smo bili ćelavi, ali nema veze, stvarno to posmatram sve onako s vesele neke strane. Da, ja sam njima objašnjavala otprilike šta je rak, smatram da stvarno treba da se objasni deci na neki kao slikovit način. Ali da budu ponosni na mamu jer je prošla borbu i vratila im se... I uvek. I naučila sam ih čak da to cene. Iako su oni jako mali, ali da znaju šta je jedna borba. I tako ih i vaspitavam da sa čime god da se boriš u životu, da ne treba da odustaneš i da treba da... Koliko god puta da padneš, da treba svaki put da ustaneš. Šta god da je u pitanju, neka i samo neko takmičenje u džudu ili šta god, koliko god puta da izgubiš, ti moraš... Borba traje. Da, borba traje, borba traje i onda ćeš na kraju da poletiš samo. Dakle, samo da poletiš. Mnogi ljudi koji prođu bolest ili koji se razbole kažu da promene gledanje na život. E sad, kako sad ti gledaš na život sada, u ovom trenutku kad je sve prošlo i kako si gledala na život pre bolesti? Ili ima neke razlike? Pa ima razlike. Dobra, ajde, bila sam i mlađa, normalno, i sportista, i jaka, i fizički. Mislim, rekao koliko imaš godina? Sad trenutno imam 32 godine. Bravo, da, bravo. Znači, 20 i neko je sve. 27 godina, da, sam imala kada sam dobila dijagnozu i stvarno, mislim, sad kad pogledam, to je stvarno mlada osoba. Mlade godine, da. Jeste, jeste. I svašta sam prošla do ove 32. I stvarno mislim da sam još više omaturila u glavi, ali nema veze. Šta je bilo pitanje, sad sam se... Kako gledaš na život? Kako gledam, da. Sada posmatram život drugačije, a to je da svaki dan živim kao da mi je posljednji. Bravo. Ne nerviram se zbog sitnica. Posvećujem se više sebi, volim sebe strašno, stvarno mogu ovako da kažem i to nije nikakva sramota, tako treba da bude, jer ako voliš sebe, tad voliš i drugi u stvari i oni tebe vole. Kad prihvatiš sebe i zavoliš sebe. Kad prihvatiš sebe, da. I stvarno mnogo više brinem o svom zdravlju. Nekako nisam, mnogi su onako nehajni, nisu ni svesni u stvari šta je zdravlje, koji je to dar. Meni je sada zdravlje na prvo mesto. Čak mislim sam i dosadna ljudima sa tolikom energijom i pozitivnošću i tako dalje. Prikri da je zdravlje prvo. Samo prikri. Jeste, zaista jeste. Zaista jeste. E sad, koja je tvoja poruka svim ljudima koji se bore sa karcinomom, sa predrasudama, sa odbacivanjima, sa prijateljima koji su ih ostavili, sa tim bolom u duši jer ne znaju kakav će ishod biti? Koji je tvoj savjet njima? Kako da ih ohrabrimo? Pa, mnogo je savjeta. Prvi je, na primjer, da veruju prvo u sebe. Znači, to je prva stvar, to sam sad malo pre rekla, da vole sebe, da veruju u sebe. Da iako se desi da ih napusti prijatelj, supruga, suprug i tako dalje, da im ta osoba stvarno nije trebala u životu. Znači, da je to u redu, da su možda sada sami u tom momentu, ali da će naići neka osoba koja u stvari, koju ti zaslužuješ i ona zaslužuje tebe i tako dalje. Smatram da, volim da kažem, na primjer, da je rak zarez, a ne tačka. To rečenicu obožavam, stvarno.
Da, o kojoj se samo malo spotakneš pa te razdalje. Jeste, da, onako kao kamenčić i da nema odustajanja, da je bitna samodisciplina, znači da neće samo doći doktor, uključiti infuziju i da ćeš se ti izlečiti. Da je bitan stvarno veliki rad na sebi, a ako ne možemo da izdržimo sami, da se izborimo sa tim, smatram da treba da potražimo neku stručnu pomoć. Teško ti je dok se sve to dešava, ali treba da znamo da ima kraja, znači da ima svetlo na kraju tunela, samo treba da dopuzimo ako treba do tog svetla. Dopuzimo, da, tako je. Sve snage upotrebiti da se stigne do svetla. Jeste, svakako. Zagrlite svoje voljene, budite zahvalni na svim dobrim i lepim stvarima koje su vam se dogodile. Čuvajte zdravlje, a mi ćemo se i dalje truditi da pomognemo korisnim pričama. Svako dobro, do skorog viđenja.